Rusija je najveća zemlja na svetu. Prestolnica Rusije, Moskva, nalazi se na reci Moskvi. Ako sednemo u Moskvi u avion i preletimo 2000 km na sever, naći ćemo se na obali reke koja se zove Pećora, u gradu Narjan Mar, prestolnici Nenetske autonomne pokrajine. Narjan Mar u prevodu sa neneckog znači crveni grad, a sama reč Nenec na njihovom jeziku označava čoveka. Neneci su nomadski narod, gaje jelene, sele se sa jednog mesta na drugo i zato su njihove kuće neobične. Lako se rasklapaju i sklapaju, stavljaju se šipke, preko jelenska koža i gotovo. Takva kuća zove se ćum. Zimi je u ćumu toplo pored vatre, a pošto je napolju mraz, ovde svi nose tople krznene bunde, malice. Kao i sva deca, mali neneci vole da se igraju raznih igara. Dečaci se takmiče u gađanju iz malih lukova. Ova igra se zove nagin. Ili prave smešne drvene zujalice. Ova igračka zove se vivko. Devojčice prave lutkice i šiju im odeću, a ova igra se zove nuhukova. A odrasli pričaju deci bajke i svaka nenecka bajka je kao prelepi i sjajni dragulj. Ovo je bajka o baki i o njenom unuku, a sve je počelo ovako. Čizme! Majma, dugo očekivani, nenecka bajka. Hop! Bu! Bako, ima li još takvih kao ti? Ne, A takvi kao ja? ne, A ko sam ja? ti si čovek. Bako, ima li još ljudi? Nema, majma, Sihirča je odneo. Majma!
Bako, je li ovo sihirča? Nije majma, ovo je riba. Oho! Bu, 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 bu. Proleće. Joj! Od tada je prošlo puno godina. Majma je porastao. Bako, je li ovo sihirča? Nije majma. Ovo nije sihirča. Ovo je medved. Kakav je onda sihirča? Sihirča je veliki. Došao je sa neba. Ljude uzeo. Na drvo ih odneo. Koje je na kraju zemlje. Ja ću ubiti sihirču. Sihirča ima krila. Bako, sad i ja imam krila. Ja ću se boriti sa njim i vratit ću ljude. I krenuo je majma na put da traži drvo na kraju zemlje gde je sihirča odneo ljude. A! Ovo je riba. Oho. Stigao je majma do drveta, koje je na kraju zemlje. Tada su mu zatrebala krila. A na drvetu sede ljudi. Za grane se drže da ne bi pali. Ej, sihirča! Izlazi da se borimo! Gde ćeš ti sa mnom da se boriš? Pojeli ste mi krila. Sad neću moći da se borim sa sihirčom. Or hoće da se bori sa sihirčom! Nemoj da plačeš, mi ćemo ti pomoći! Krila ne možeš da vratiš. Ali mi imamo oštre zube! Mi ćemo pogristi drvo i ti ćeš se pokriti gore! Ovo je majma! On hoće da se bori sa sihirčom!
Ja ću uzeti najveća krila. Snaga Sihirčina nije u krilima. Snaga Sihirčina je u ptičijem mleku. Mi, miševi, ne znamo da letimo. Uzmi naše mleko. I odlučili su oni da prevare Sihirču. Uzeo je Majma krila Sihirčina. Popio ptičije mleko, a miševi su zamenili ptičije mleko za mišije. Tada je došao Sihirča. Opet ti! Hej, ajde da se borimo! Popio Sihirča mišije mleko, digao se u vazduh, ali nema snage, vuče ga zemlja. Vratio je Majma ljude na zemlju i pojurio kući, kod svoje bake. Ali nije sam, nego sa verenicom. Iš. Uloge tumačili Gorica Popović, Danijel Kovačević, Stefan Durlević, Ljubiša Milišić i Jevgenija Ješkina-Kovačević. Režija i adaptacija Danijel Kovačević. Sinhronizacija Studio Sonoson. Izvršna produkcija Aparte. Produkcija Entitet New Media.